Pozdrav ljudi, dobrodošli u Krčmu kod posljednjeg checkpointa. Pravimo malu pauzu od prelaženja jedne igre, čisto jedan mini vlog na kraju, tamo kraj meseca je, čisto da vidimo gdje smo, šta nas čeka u februaru, a čeka nas isto neke fine stvari. Prvo, kao što vjerojatno vidite na kanalu, igramo Resident Evil. I planiramo da pređemo ceo, ovo će biti prva noćna smena gdje ćemo da pređemo full igru od početka do kraja bez preskakanja ičega. Igra traje oko 9-10 sati ako sam dobro razumeo, tako da vjerojatno ćemo imati oko 15 epizoda. Gledamo da ne budu duže od 25-30 minuta, tako da ni vi ne gledate filmove jer realno. Sad smo stigli do epizode 4, sutra izlazi 5 epizoda koje smo već snimili. Jako dobra igra, iskreno. Već jedan od kandidata za igru godine, ali ajde da ne preterujemo. Kad već pričamo o igri godine, izbacili smo video KPC igre godine, a koji možete kliknuti gore levo, gore levo je. Inače ovaj gameplay kad gledate u pozadini je Overwatch novi mod koji nije baš nešto sjajan. Capture the flag, ali nisu redizajnirali Lijiang mapu i baš se vidi da ova mapa nije za CTF. A šteta, ovo bi moglo da funkcioniše jer ako Team Fortressu uvek funkcionisalo i u Titanfallu funkcioniše i u Quake-u, vala može i ovdje, ali ajde. Igra godine, izbacili smo listu 10 igara koje su nam obeležile 2016. godinu i koliko sam primetio dosta igara koje nisu se našli u nekim tuđim listama, ali da, stavili smo u vrh, mislim da možete pretpostaviti koje igre su nam omiljene, ali zaista 2016. godina je bila baš dobra, ali je bilo par igara koje su apsolutno izdominirale. Što se tiče onoga što vas očekuje u februaru na kanalu, spremamo vam dve degustacije, jednu za indie igru, drugu za malo veću igru, ali opet relativno indie. Razmišljam isto da uradimo neki bakšiš, pošto dugo nismo radili taj serijal, a gledamo baš koja bi igra mogla da se prikaže da je dobra i da je besplatna. I neko nam je tražio da radimo Devil Daggers i hoćemo to da uradimo. Ja sam lično veliki fan Devil Daggersa, obožavam tu igru, nisam je dugo igrao, ali mislim da bi to trebalo da pokažemo, tako da očekujte i to u februaru, možda ne sad početkom, ali sigurno do kraja meseca. Ako smo već ovdje, mogli bismo i da otvorimo neke kutice, pošto igrao sam dosta u posljednje vreme i stigo do 201. nivoa za 128 sati, jaoj. Ovo je od prvog dana kako je izašla igra, što je neki maj, 24. 5. maj. Tako da mnogo igram Overwatch i da, mogu da promenim igru, a? Ali da, baš sam vidio, eto, sam prebatio, dobio konačno drugu zvezdicu na akauntu, skupio sam 10 ovih novih kutica, nisam dao pare, niti ću da im dam pare i, izvini Jeff Kaplane, ali moj cash ostaje kod mene. Dugo nisam dobio ništa fino ovim kuticama, a po nekoj statistici, wow, i 3200 kredita, mogu da kupim nešto, ali posle. Po onoj njihove statistici koje oni kažu, a Jeff Kaplan nas ubeđuje da definitivno to će biti, svaki 20 kutija vam je garantovan jedan Legendary. Meni Legendary jako dugo nije padao i trebalo bi da ovih 10 komada bude jedan barem. Pa, ajmo redom. Yes! Jeb se igra. Pa... Stvarno. Wow. Ovo je bilo jako nisko, dobio sam za dvorfa, šta god. Nije lep početak. Okej. No i mrsi nešto. Strava, nikad neće imati sa njom play of the game, ali nema veze. I nešto keša. Ble, kaj uvek dobili smo, wow, ajde sve duplikati, dobro, Dragon Dance, šta god, ajde equipped. Da, inače ovo su sad uveli, sad imate sprejeve na više slotova, pa možete da ponesete više sprejeva i gluposti sa sobom. Okej, ništa specijalno, duplo i opak, šta god je ovo. Baš mi neće, a to je to kada skrene sa duplikatom Legendary, onda baš ne ide.
Okej, ništa duplo. Fancy. Ovo je baš onako tracer paket. Može. Ja. Cheers, love. Cavalry's gay. Ako znate na šta mislim. Da. Dobro. Šta god, boja za divu, imam legendary za nju. Okej, još plavog. Okej, ovo može. Ovo je dobro. Cash, duplikat. I još jedan. Ble. A dobro. Cash, 3800 na kraju sa svim ovim. Nisam toliko katastrofa, dobio sam puno stvari. Za praktično svakog drugog heroja sam dobio nešto. Žao mi što nisam dobio ovo za Mei, samo moram da pokažem nešto od ova dva. Ili ovo. Ili ne ovo. Ili wow, nije ni to. Za Junkrat imaju jedan jako dobar skin. Firework. Baš u njegovom stilu, mada je volim moj Toasted. Zato što baš je pravi Junkrat koji se spalio. Ali šta god. Dobro. Nekad dobijete, nekad ne dobijete. Iskreno, do sad sam dobio sve legendary koje sam hteo ili sam ih otličao ovim in-game cashom koji stalno dobijate. I stvarno ne morate dajete pare u igri za mikrotransakcije. Stvarno, ako igrate relativno redovno, dobijat ćete svaki dan jednu kuticu i otključavat ćete što god hoćete. Eto, to je bilo to od nas za ovu epizodu. Sutra se vidimo u Resident Evilu 7. Naravno, like ako vam se svidio video, subscribe na naš kanal i